si fajer? O, pravi fajer sad. Čekajte da visim u rukavica. Ti hoćeš da slikaš? Otvoriti ili? Ima creva? Ima. Svašta. I tu ima isto crevo. I šta radi sa crevom? Ajde, šta tu sve ima? Ajde. Ajde. Ej, izgubit ćeš rukavicu. Čekaj, ne ići tamo. Ode. Evo, ajde. Jo, fajer. Čekaj da te slika. Polako, da ne padneš. Čeko će te... Ajde, slikaj se čikom ga. Ajde sa čikom slike. Čekaj tu, gdje ćeš, ajde se slikaš sa čikom tamo. Vidi ko čik je vatrogasci. Da stavite vi. Izvini. Da stavite kacigu sam. Ajde, dođi kapu da ti stavim. Evo sad ću ja da ne pošlem. Fajer. Fajer, kaciga. Bravo! Pa sad čekaj, Čekaj. drži glavu. Čekaj, nemoj ne dirati, nek te tata slika, pa onda. Čekaj, nisu slike. Aha. E sad? Sad slikaj ga. Fajer. Evo ćemo dedi da stavimo, a? Ćemo dedi da stavimo. A? Ili tati? Jeli? Kako se ti zoveš? Kako se... Dobro. Evo, vidi Seku. Ajde, vidi me. Šta? Šta je bilo? 2 minuta. Evo. Nemoj se otimati, ajde. Okreni se. Ćao. Aha. Čekaj, samo podignu je Čekaj. On će dobiti crvenu. O, fajer, crvenu. Juuu. Joj, šta ovaj Čiko, baš je pažljiv prema nama. Sad? Može? Bravo. Tako. Sad gledaj prema tati. Ti, Saša, ne skidati maco, ne skidati. Od tamo... Možda i ja budem vatrogas. Možda. Seka fajer. A to je isto sve sad. Bravo. Slikaj ga tu, da. Sad zeleno, pokreni. Aha. Fajer. A sad si ugasio. To bi ti brzo sredio. Što ga sam. Bravo. Tata, čekaj bre, ja dođem. A, vatrogasci ne plaču. Ne. Šta kažem, Čiko? Vatrogasci nikad ne plaču. Evo ja ću. On se boji da ne padne izgleda. Pa kako se bojiš visine? Šta je još? Evo mi dišemo taj vazduh. Kisonik, pa jeste kisonik. A nije čist. Dosta ugljen dioksida i ko zna čega još. Pa pre su imali neko pravilo da su ne išli u šumu ne da pune te boce.